Ima nam rajke. Šta ima ovo? Evo, ste me zaboravili? Tata brada. Tata brada, oko grada. Gdje si, braga? Aleikum selam, merhaba, kako si mi ti? Jeste li dobro, zdravo? Maša. Šta ima? Čekaj. Ne stisnu čovjek ruku. Čudo. Šta ima, jeste li dobro? Evo, Maša. Šta radite? Evo. Kiša, ima li kod vas kiše? Sipa. Hvala Bože. Ja ne znam šta je ovo. Ja ne znam šta je. Evo. Hoćete lupiću? Bio ti ovdje u komšilu kod ovu Tufekčićima malo. Ja? Ja. Bio je kod... Kod njega? Kod... Šta radi će? Kod Hase. Kod Hase je Tufekčić. Ja. Ja, i Safira. Ja. Uvijete, dobro. Hajmo, rekao malo Brajko. Rekao, vidio sam ga u turbetu. Rekao, Brajko u turbetu živ i zdrav. Pa šta? Evo, čekao. Tako ti Boga, jučer ili prekučer. Prekučer. Gledali neki program, gori kad smo bili u turbetu. Ja? Ja. Ovaj meni pričaju i tako, preko dobro je. Ako se čovjeku ne priča, znači nije čovjek ni bio. Aha, ne, nije jer, ni postoje. Ako ne ostane ništa iza njega, kao da ga nije ni bilo. Kao da ga nije ni bilo, isto. Kao da ga nije. Ja volim svoj ponos, nego čita si. E, svaka ti čast. Ko šta je? Pa kako, jezda jest, jezda sam. Da nisam ni znao šta znaš. Ali dobro je, hvala Bogu. Kako je, Brajko? Dobro, alhamdulillah. Dobro je, dobro. A, dobro je, da se nurekne. Što tiče zdravlja, ne, ja ne znam šta da me boli. Svidi. Boga mi, to ti je prava istina. Tako mi Boga. Ja ovdje odem, pješu i tuda gore odem. A ja kad, tek ti je 50 godina. Pa jo. Ja. Ja. Nije dugo. Plus koliko. A dobro je, dobro je da se kaže. Ja, da ne govorimo prave godine, jel? U redu, nije za baciti gotovo. To je ovdje najbitnije. Dobro je, hvala Bogu. To je najbitnije. Jer se mi zdravi živ. Šta se radi? Ha? Šta se radi? Pa da kažem, evo vidiš jedna vrijeme, se tiče kosi, bi pokosio sam. Jesi bogat, mogu? Jesam Bogu. Svaka ti čast. To ti provoj se na moj duš. Svaka ti čast. To mi je žena sada najveća, na primjer. Mene sad ljudi kaže, zagrneš bluzu, kaže i kosiš. Ako je ravno, ako je ravno. Še jedno kosu je bio i sada za jednog kosa. Za pola kosa bi pokosio, samo u ravni. Jesi danas kosio? Ja. Jer to meni ide od ruke. Jesi danas išao kosio? Nisam danas. Išao mi ovaj. Ja sam kosu. Išao napravio i... Hajde, reko, idete ovamo u obal. Probaj, reko. Treba li šta više raditi. Pa kad je došao, kaže... Ko je poklepao kosu? Ja sam. Jel dobro naoštrio? Ja sam poklepao. Kako ide? Ko žilet? Sama. Sama kosi? Moj, sama kosi. Jesi. Joj da, aj jebem, pa mogli ste kao popis kod mene? Sad smo popili, evo kod ove, kod Tufekčića, ali dobri. Stvarno, evo došli smo, kiša je padala, bili smo, ono, hoćemo lići, nećemo lići. Joj, Bože. Hajmo rekao, imamo, kakav je? U mene ima dva plastičana gore. Ima 15 dana, pa ja išao prekućer. Gore malo i ograbio i to sve. Jemu bela je upatili, znaš, upatili. Pa nije bitno da ti kažem. Ima ustali. Imam dvoje šilješta. Šta, nabavio si nešto? Ima. Hajmo vidjeti. Ima. Hajmo vidjeti. Ćeš rudare, jel? Kažem, bilo mi je na ovom. Tako me Boga, žao mi je svakno. Ovaj. Da ostane. Mogli bi za kurbana, ali neću. Neću i ostavit ću i. Oćeš, možeš proći. Pa mogu ja, oćeš ti moći ti? Ha? Možem. A čekaj, dole je ispod, jel? Evo ovo. Aha. Gdje je magarac? Nije bio, magaraca nema. Što? Pa šta će mi, gdje skažem ti? Magarac. Ja ću preskočit, preskočit ću ja, ne skiraj se.
Opa! Jesi vidio? Se može doći? Ja. Mašala, mašala! Ima i koza? Tom ja. Ima i koza? Ima. Ima jare jedna. Ima jare, ne? Ima. Ajde, ajde, ajde. Aha. Vidi ga. Ja. Hoće li iskočit? Ovo mi je čovjek dao iz Busovače. Iz Busovače ja bio 4 dana, on mene majem zazvao, zna. Majem me zazvao, hajde dojdi. To on je gori negdje. Ovaj. Hajde vući, hajde vući. Oni nikad ne izlazi. 2 puta samo izišli. Izletili ovdje. To ovdje putem igrao. Alo. I eto, kažem ti, dobro je. Nimam ti što žaliti. Na moj duš. Nije mi život mrzak. Ja sam uvijek naučio živjeti od svog grada, nisam nikad naučio da nešto da mi je slavast u nečemu, vidi. Eno vidio si kuću, ali meni se ne mre ni na što naš me ga zadnjalo, kakva jezda je, bitno je da me prokisiva. A ovo je sve drugo da ti kažem. Ako ovdje znaš, samo ti na jednu dženazu pa vidi da niko ne nosi ništa i čorape mu skine s nogu. Pa onda šta imamo? Ljubav je najbolja i najcinja, jel da? Tako je. Ja. Oni sam su 2 puta izišli od Jesenas. Tu izletili, izašli i onda je to te... Jel potjera bila? Nije bila potjera, da ti kažem češ. Oni igrali se gori po putu, došli ovdje, ima žita, jedu oni žita. Šta ti, de mi kaži, šta je bilo s magarcem, jeste ga prodali ili je, ha? Je li magarac prodan ili? Pa da ti kažem, nije on bio ni kupljen, bio u mene sin dolje, ja. Ovaj, bio dolje, aha, uspreći dolje. Dobro. Ma ja, bio je dolje kod jednog. Lovaca, znaš, bio, izajde, ali ja sam ga umeo da ti kažem, što će ti mogare, od njega nema ništa. Znači, samo trebaš se patiti, moraš ga, prvo ne mreš dobiti nigdje ričemu, da kažeš da drva na tovaru da dotiraš i to sve. Ali ne i to treba. Je malo, jel tako? Ne može da nije to, ne može da nije metar. Ma ne treba, što će mi? Ja. Što će mi? I ja to kažem ti. Ja, hajde. Bio, eno, pošao sam ja pričao, 4 dana ja bio gore u Busovači. Ovaj bio kod onog, jednog Bog ti dao, Bešo je njemu nadimak, Beša. Ali on zakolje po 100 kurbana. Ozbiljno. Za Bajram. 100 kurbana. I ja bio 4 dana kod njega bio, nisam ništa radio. Ništa nisam ja kile uradio, ništa. Ništa, samo imao je svojih rođaka, znaš. Ja bi svirao. Frula. Ja, svirao, mi ćemo, oni snimali i to sve. Radili, stvarno. Lijepo bilo i gotovo. Hajmo napolje. Ja. Hajmo napolje. Ostavi mi iza. Ko će prvi preskočit? Mora čovjek zatvorit, zamandalit. Ja samo za... Ma ja! Eš, to dobro, ima duge noge. Dobro je. Hoće li, hoće li kurbane? Ne, neću ove godine, ne mislim li svoji. Nećeš ovo, jel? Ove godine ne bi... Ne dirat? Diro, nek se ogunjaju pa... Možeš? Ne kažem na godinu. Ovo, pomogni. Ne treba, sako, ne treba mi pomogni. E, naučio si ti ovdje uz ovo. Aha. Naučio si ti gor dol. Pa jesam, uvijek ovdje mi pješi dol za stanice. Začas. Za stanice dođemo ovdje i tako.
A nizbrdica je, ne daj Bože upast ovdje, ovdje ne mogu stati. Pa da skorim, a u noći ne hodam nikuda, reću, ne idem iz kuće nikuda. U noći mi nekako. Ne bi genišćem po noći hodati, ništa više, to kažem. Dobro je, hvala Bogu. Dokle ćemo sad? Ha? Dokle ćemo sad? Dokle god hoćete. Ha? Dokle god hoćete. Do? Ja. Hoćemo... Ćemo malo zasvirat? Ha? Češ nam zasvirat malo? Po hoću. Imaš li snage? Imao. Joo. Hoću. Ali nećemo u kuću, napolju ćemo. Pa onda ću. Evo onda na klupi. Ma ja. Može. Hoću. Što? Što ne već uđe? Sad ćete vidite kako Brajko. Oni koji su vidjeli znaju. Ali niste evo. Vi meni mrski. A ja ovo što govorim malo i kolegama uživo da vide. Brajko, jesi upoznao mene kolegu Adnana? Ha? Jesi upoznao Adnana kolegu? Ko? Jesi upoznao rekao Adnana kolegu, onog mrkog? Ovog bradatog? Ja. Ja? Malo prije smo mi pričali. A dobro, jel se on predstavio? On te rekao ja sam Adnan. Ha? Ja. Ja sam. A zaboravim. Zaboravim što pošlo, zaboravim. Daj novci danas. Daj nam jednu fru. Daj nam jednu fru. Ma ja. Daj nam jednu fru, da. Vidiš moj Adnane čugelja u njega, je to opasnog. Opasni. Opasni onaj. Tisov. Tisov, jel da? Ovo je Tisa ovdje. Aha, jes. Nisam bio siguran, a nekako me posjeća da jeste, ali znači Tisa je 100%. Imam mali, 5-6 za tude, u obar, znaš. Aha. Daj, der onu sliku, daj mi onu, skivi lazi na... Ja, smirsom, jel? Smirsom sam ono skivo, ja. Moram da posvetiš. Ne meram zaboraviti. Ne mereš zaboraviti nikad. Meni ga je žao, tako mi Boga, meni se oma plaći. Eno, gledam što sam... Dobri aran ste bili. Ko? Vas dvojica. Nije ništa uradio brez mene, dok meni je mene upio. Jesi vidio? Ništa, ali nismo nikad ni dobili popravni bilo od koga. A sve? Uvijek je bilo, kaže, samo naprijed. Boga. E, svaka čast. A! Onda sam ja imao konja. No, konja, još u drva i tako to. Sve on to s tobom snimio. Evo ovo je to. On te slikao. Ja. Znam, sjećam se, smirali smo. Sio, kapaciteta. Svakača. Ima li u selu još neko da zna? Nema. Nema više nikoga? Nema. A je li bilo vas? Nema, to je to ostalo. Ja, ostalo, eto. Ovi, ne moraš ti svirat ni harmoniku, uvijek. Ne može a svakoga, kamo ti svirat? Da. To dojde sve jedno. Ja. Kad si prvi puta zasvirao? Oj, jo. Jesi bio mali? Pa od malena sam ja pošlo, ličemo, bavit se soti i pravi to sam ja i napravio, ličemo, njoj možda ima to je ruku djelo, tako 40 godina. Ozbiljno, starija od nas. To ti je prava istina. Od čega je? Od kojih materijala? Od zobe. Šuplja? Od zobe. Prirodno šup. Šuplja, ono ima spužbu unutra. Jo. Ja. Pa evo. I samo izbaciš, jel de? Pa evo. I napravio ove otvore.
Koliko si ih u životu napravio? Ha? Koliko si ih napravio u svom životu? Joj, koliko, pa ja ne znam koliko. Koliko to je bilo, ričom, dobro. I ja plaćali su meni ljudi, ričom. Za pare? Da. Ma nisam za pare, ričom, nego ajde. Ti njemu napraviš ovom plaću? Dojdi, napravim, nekom je dadem uspomenu i tako to. Da, da, poklon, sve. Nekom poklon, nekom. Pa, sigurno. Jesu to... napravio 100 komada? Koga? 100. Ujo. Malo? Više? Pa više sam napravio. Ali... Pa pravio sam, ali kažem, ja ne vidim to što se čorabi prijedu. Znam. Znam da si... Čekaj, prijedeš ih još? Ha? Još pleteš? Pleti. Čarape? Jo. Znam, ovdje je bilo ono da se suši, ono, ono daska ona što razapneš. Pa jo, jo. Da se ono ukalupi. Ima daska, ima daska. Ja. Imaš. Opere mi i onda koji se pletim. Nadaš koji ne učin kad se osuši. Imaš vune, jel da? Imaš još vune? Pa ima vune, ima. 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 Skoro sam opravo jedna vuna. Baš ga zaklo. U mene zve zaklo. Izvuku ti čanama. Ovu kiku što kolju, znaš. Da, da, da. Unuća ja. Zaklo i ja. Ošišao ovdje i... I opravo ja. I ti sebi ostavio i sad to... I predem ja. I ti sad napraviš vunu? Jo. I onda i pletiš. Sve smo mi to snimali, sjećaš se? Ha? Sjećaš se? Pa dobro da ti kažem čiješ. Sjećam se ja. Da ti kažem, ali ko smo veliko zaboravljati? Čuje se veselo ovo? Ne, Boga mi. Veselo, čuje muzike, rekao. Nije. Muzika svira? Unuk. Ovo mi je unuk. Aha. Unuk, unuk. On radi u... Dobri ste, Boga, dobri ste. Ja. Koliko imaš unčadi? Skoro ne imam puno. Ne imaš puno, jel? Ma ne imam. Ima i možda desetak. Aha. I to sve. Ma ne ima, obira se to. Jel de? Obira se. A ja, i odoše vani, i odoše u gradove, odoše... Pa neki de. Trbuhom, zakruhom. Pa jes. Ovdje je nerad veliki kod nas. Ništa se to ne radi. Ma nešto ne radimo, ali svak čuje državu, ne znam, no, pa što sad ne radiš ništa po mu. Kaže, ne moram spavat, pa idi radi, Bog ti salame dao, umori se pa dojdi, najiš se i lezi onda. Zaspaniš ko pile? Pa sigurno. I kako je to? E, svaka ti čast. Eto, sidio kompirao. Čekaj, baš si postio šta? Ha? Baš si postio šta? Pa postio. Ne, da vidimo. Oma. A, da vidi. Postio. Evo sad mi niću jedni postio sam 50 kila gori na njelama. I još koja prekućer gori. Ima 15 dana, uf, pošli izbijat. Procvjetov. Procvjetov. Pa jo. Cvijeti, eno ga. Boga mi svaka čast. Ne bi bilo da ti kažem, moraš raditi nešto. Ja? Nije da ti kažem da mi to treba, ali ne mrem brez rada, ja ti Bogu. Ne možeš smirovat? Ne možeš mirovat? Moj jo, šta ti? Više došao. Došao iz Nemile jučera ili je danas. Ma jučera mislim. Došao. Živo sam idol, došao vode, a odmah zaspao, klanio povodne lego, zaspao ko klada. Sad sam ja malo prije izašao. A? Malo prije sam ja. Ustao, jel? Ustao. To je ovo vrijeme te ošao mutio. Ja. Kiša, sunce. Imao mlijeka nadrobio i sad sam se najio, sad bi morao biti do ujutru. Boga mi do ujutru. Jedeš li sad ono masno? Jedeš li masno i sad i slano? Pa da ti kažem, najviše jedem mlijeko. Dobro. To trošiš najviše? Koji najviše. A u turbetu? Ha? U turbetu, rekao, na vašaru. Na vašaru? Sa čugeljom hodaš, a sad ne hodaš. Pa hodam, ište da li kuću ovdje. Ne treba ovdje, ja. Ovdje ne treba. Je ono možda rekao bilo za sigurnost? Pa moram se gori braniti. Da se čuvaš. Moram se braniti, to ste nadi, no. Ja. To ste nadi, ne bude laj. Ja nis moram goniti, nis moram dizati. Ja. Ali moram se braniti. E, sačekaj da nam prođe, čekaj da prođe. Ja, ali dobro. Ne, aha. Ne,
dva. Rade ljudi, Boga. Ma nema, malo je. Pada, ne pada, radi. Malo je to, a. Malo je. Ovdje nije, ovdje samo se kosila planina. Niko nije imao ovdje. Pa bilo je ono, bilo gubida, bilo. Pa što ga bilo je, ali sada. Sad nema, ovdje nema nigdje, ima dva čopora, ima pasu ovdje. Čitav plan. Moraš Gorčevića vidjeti, nam dali su ne kose. Komotno, travnik. Znači, Vlašić, Vlašić. Pa što, znači, kako odeš ti u turbe? Odeš ovako pravo ili oko? Pa, skoro. Skoli odemo sad s autobusom ovdje. A, organizovano? Ma ja, s autobusom. Onaj dan, jel Hadžija prodao onog ovna? Ha? Jel Hadžija prodao onog ovna? Prodao ga je, prodao ga je. Ja došao na turbe, on sjedi s onom. Ja došao s turbe, on i dalje sjedi s ovnom. Sjedim, dovukli smo ga ovdje kući, dovukli pa je došao čovjek. A morao si ga vratiti ovamo? Pa ja. A, vidiš, džaba, znači vozi ovna. Pa, ga platio, platio. Na kraju krajeva, jel da platio? 1000 maraka. Po to? Po živo. Ovan 1000 maraka? 1000 maraka. To ti je prava istina, najbradinja. Da si ti onda zaključio da tamo one ovce, ono onda vrijedi zlata. Boga, aj Bože dragi. Boga, nisam znao da je potao ovan sad. Hajde jedno 500, 600, 700 maraka, a u 1000. Opioj. Šta sam ja onova prodao? Bog misli. A ti stoj, tvoj, joj. Bože mili, i onda volio sam ja to. Volio sam ja to. Ali nisam se ni pokajao, da ti kažem čist. I dobro, ali opet ne bi kazao nikome da čuva, nego ako ima posao da radi. I za firmu. Ja ovdje volim penziju svoju, nego ovo sve što vidi. Eto, kad bi kazao sve tvoje, ostavi penziju, ne, ne. Nek stoji meni penzija, pa nek sutra umrem. 5-6 maraka svako prvog da ovdje uđe. I dobro dojde, i lipo. Uhar, uhar. I lipo, da ću kažem, lipo. Ali eto, volim, volim što mi je sast ostala i na vama. I to da ću kažem. Hvala te. Bogaj. Ostaće, evo, a ne, ja nemam ništa. Zapisano. Ja ne, pa sigurno da ću, pa ne moram ja gledat, gledat će drugi. Tako je, nove generacije. Pa i ja kako. Tako je. Ja kako, ali u mene nema popravnog. Nema, jel da je gotovo, prošli rokovi. Ja. Dobre, dobar si ti, dobar. Dobre, dobar. Da se ne urekne. Pa nisam nezadovoljan. Ne pitaju mnogi, pišu, kad ćeš ići opet Brajko. Pa je. Neki pitaju, jel Brajko živ, jel Brajko zdrav, jel Brajko se oženio, pitaju. Pa šta pitaju? Joj. Reko ljudi, odel pa da vidim, ne znam, reko ni ja dok ne vidim. I tako je, Bogom. Evo ga, Brajko živ. Rekao si, ne bojite ništa. Ništa me ne bojite, kaže. Jučer ja došao, odgovora, ja bio gore na njivama. Kad izgledi čovjek ovdje ima, dolazi iz Železnog polja, dolazi ove jagode, skupljuje i to sve. Evo gori iz ove kuće izleti. E, kaže, ja tebe gledam, kaže, čekaj, Bogat, kaže, da te uslikam, podgovoljujem se. Ono, izide uslika mene, kaže, u mene žena samo, kaže, moram na njoj prikazu, da sam te vidio. Ja, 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 i posalamio sam. Svaka, čas. I dobro je, ja. Dobro je, hvala. Evo, evo, kao što rekao, znači, evo, Brajke, živi, živi, zdrav. Zdrav. Šta je još bilo pitanje, jesi oženio? Ha? Jesi oženio? Jesi oženio? Ko? Ti. Nisam. Nije se oženio. Evo, nisam se oženio, nisam. Pitaju. Da provjerimo što su pitali. Ne, ne. Nema se što žali. Dobro, hvala Bogu. Nek ste mi zdravi i živi. Evo i ti također. Da vas Allah pomogne. Hvala ti i tebi također. A vi meni halalite. Na čemu? Ćemo, ja. Na čemu ćemo halaliti? Ha? Šta da halalimo? Pa da skorim čiješ. Nemoj ti šta, hatert. Pa da skorim. Na što? Ju, ima stisak, moraš ovo probat kolega. Da ne bi nešto. A ostao duga, ne skira, nekome, ništa, ništa. Jer znaš šta je. Ništa. Moraš stisnuti ruku i kolegi. Neke, čekaj, moraš i kolegi. Pa stisni što jači. Eto duš, mi nek osjeti, i ti i meni, brate. Nek osjeti šaku. Da te Allah pomogne. Amin i tebi također, sve najbolje.
da nam ne bude ovo posljednji puta. Ako Bog da, jok. Da se neće, vidimo još se. Koji puta. Još da. Puno puta. Ja, još puno puta. Pa eto, eto, rođak. Rođak, rođak. On je, ima rodbine ovdje. Pa ima, ja imam taj običaj, znaš. Eto, moj rođak, nemoj se zamjeriti. Može sad čuvati. Svi joj stisni. Nemoj ti šta hateri. Ne, ne, ovo je za mene nagrada, ne mre bolje. Amin, hvala. Drago mi je. Hvala ti. Da nam za kraj još šta. Za kraj. Kaže da odsviraš za kraj, eto nešto. Ajde, buću.